Brale, 94, brale. 94, brale. Gužve u 94, brale. Tako se očete sad u autobusu, brale. Brale, radi klima u autobusu, a? Radi, radi. Ko radi, ne boj se gladi. Ko ne radi, taj neće imati leba da jede i tako. Brale. Ko je lep, nije ružan, je tako? Ko je stavio pudera na lice, taj je sakrio ožiljke. Brale. I mlađi je za 20 godina. I možda vodi program na RTS-u. Pa takve su žene, one su žene sve sa ožiljcima. Ne može da radiš ti, voditelj, da budeš na RTS-u, da budeš normalan. Znači, mora budeš malo i lud, lud. Jebi ga. Ne, moraš, nije to lako raditi tamo. Mora pripremaš vesti ovo ono. Nije to lako. I razne vesti moraš da pričaš ovo ono, susretneš se sa raznim ljudima, treba da izveštavaš kad te pošalju, na primjer, šta ne znam, daleko, mora da izveštavaš, a mora budeš normalan. Danas ko je normalan, nije normalan. A ko je nenormalan, to je normalan. Znači sve je, kako kaže ono, idi mi to, čim mi, brale. Nemamo para, ali barem se družimo.